Ovoga, znam to jako dobro. Što ja volim reći da on može biti uzor jako puno ljudi, ovoga, sa svim svojim problemima, biti tolika pozitiva, tolika šega i ovoga, svaki uvijek kaže njegov problem je najveće aranje, ali njega kad čovjek vidi, sve ga prođe u životu. Hvala ja ti. Imam takvo mišljenje njemu. I veliku hvala podršku i ne znam. Uvijek, znaš, to, znaš mene, evo, ali uvijek to, znaš da naglasim, znaš da te tako predstavim ovoga i ne dam na tebe. Samo po tebe, samo po tebe. Da. I ovoga, nemojte zavjeriti, ovako ja se volim s njim, mislim, znamo se, šalimo se, ovoga, da vis-a-vis svega čovjek može primiti šalu na svoj račun i kad čuju neki ljudi oko nas kako se mi zezamo, ali sve ostane na toj šali, mislim, kapa do poda. A da jednom riječu kaže samo dosta, momentalno sva ekipa koja ga pozna iz tolikog respekta, momentalno bi se to prestalo. Tako da sve o njemu najbolje, da pače i o supruzi najbolje, i nju sam ima, evo, vidio na lajvu i veliki pozdrav od mene, supruga je u drugom gradu, ja sam na sjeveru, sad radim 2 tjedna. Ovoga, ne znam zašto nije došla, ako nije zaspala. Ako nije bacila. Ako je nije prebacila, rekao. Ovoga, evo, ima i ekipe koji je došla, mislim, drago mi je vidjeti. Ima i koji su rekli doći, pa nisu, što mi je žao. Dobit će po lampi, naravno, prije ili poslije. Ja ću šerovati ovaj video na mom profilu i molim vas sve da uđete na moj profil i šerujte na vaše profile. I šerujte svojim prijateljima. Šeruje se svima. Da, šerujte, ja ću šerovati svojim prijateljima, a vi uđete na moju životnu priču i vidjet ćete, ovaj klip će biti odmah postavljen tako da možete šerovati svojim prijateljima dalje. I tako ja želim mojim pratiteljima budućim na YouTube-u da ogledaju i da se pridruže ovom apelu da ubrzo skupimo pare za Mirzine noge, ja ću reći, ovaj, da bi mogli vidjeti Mirzu. On je uvijek nasmijan, možete zamisliti kako bi to bilo da dođemo za neku sedmicu. Hvala ti puno, čućemo se mi, izvini Erna, čućemo se mi svakako, ako Bog ne, hvala ti. Erna, mi sad, izvini se, ako mogu li ja nešto reći. Mi kad smo krenuli, mi ćemo njega lansirati, on će biti prvi invalid koji će odletiti u svemire. Tako je. Denise, nemam ništa protiv. Nećemo stati, ovaj, skupljat ćemo, družit ćemo. Izvini se, Eko, mogu li ja nešto reći? Izvoli, direktore. Denis, onaj, Miki, da li bi ti, ako imaš ti neki nalaza, da kopiraš to, pa da odemo u pomozi, ba, ja, ti direktno, ja ću te pokupiti s autom ako hoćeš. Da, stupio sam ja sa njima u kontakt, na stand-by-u sam zbog Palestine, brate moj, sad su oni trenutno sve preusmjereni na Palestine, ja sam dobio informaciju. Tako da sam na stand-by-u. Ne, skiraj zid za to, ako si ti voljan buraz moje slobodno reći, onaj, odveš te ja direktno, pomozi ba, i da to se stupi u roku. Da, imaju oni moje sve, razumije. Samo sad ovo sve što se dešava sa gazom je preusmjereno na gazu. Vlasko, direktore, ti imaš ovdje broj, Mirza je već govorio, imate napisan broj, evo Mirza može ponoviti još jedan put broj, ukucajte broj, ako želite da se čujete s Mirzom privatno, sve ideje, sve planove što imate, diskutujte sa njim, i on je voljan, naravno da bi on bio voljan ako neko može da uleti i da pomogne i preko nekih ljudi i sve to. Mi znamo da danas poznanstvo u Bosni puno znači, danas je tamo koga znaš nego šta znaš, nije šta znaš nego koga znaš. To je nažalost tako danas kod nas u Bosni. Anele, pošalji request ako si još tu, ovaj, evo vidimo puno, čitat ću malo i puno, Dalibora je napisala, Miki, samo da ti kažem da te volim najviše na svijetu, neka te Dalibora mene ne voliš više, aha. Ja bih volio samo ovoga, ne, samo ako može ovoga, ja sam recimo svojim ljudima koji će možda doći u live naglasio da se ne gifta, nego sve te namjere da idu drugim putem, pošto znamo kakav je TikTok i mislim da nije ovoga fair, bolje da direktno neka ova sredstva nego toliko giftat.
pametniji, po meni pametniji. Naravno, zato mi idemo... 70, Denis, izvini jedna, 70% Denis uzima TikTok. Zato sam to, ja sam svojim ljudima to naglasio, nemojte dolaziti giftat, dođite da vaš čovjek vidi da ste tu, da mu date podršku, pustite giftanje, giftajte ga privatno, zna se kako. Kratko i jasno. Evo ovako, da ponovim, Mirza Ali Hodžić, preko Western Uniona, znači 387-61-082-956, Bosna i Hercegovina. Neće vam trebati niti adresa, niti bilo šta, samo broj telefona i njegovo pravo ime i prezime. Molim vas, dva puta pogledajte kad vam otkucaju ime i prezime, da li su korektno napisali. Meni se dva puta desilo da moram ponovo ići ispravljati zbog jednog slova, tako da budete oprezni isto kad šaljete informaciju da vidite da li je tako napisano. Niki, još jedan savjet ovoga, šta bi ti bilo pametno za nas koji smo vani? Otvori devizni račun. Dobro. Otvori devizni račun i dobit ćeš uz njega Swift kod. Dobro. Tako je nama iz inostranstva lakše direktno ti platiti na račun. Dobro. Bez Western Unija, bez ičega. Ej, sad imamo svi Western Union na telefonu, ne moraš više nigdje nići. Ne, imam ja sam seljak, ba ja sam u sanj, šta ti? Da, ni seljak. Nego nismo rođeni mi u doba kompjutera. A to ti je to, da. Mi imamo životnu školu i sad malo znamo nešto o ovoj tehnologiji, ne baš puno, ali smo dobro, učimo se. A oni nemaju životno iskustvo koje mi imamo, jel tako, Denise? Boga mi jedna, ja nedavno išao ovoga poslat nešto preko Western Unija, majku ti milu, samo što me nije traža koji broj gaća nosi. Ništa meni, ništa. Ma, živa istina, ljudi, ja vam kažem. Šta je ovo, zašto ono, kome to šalje, koji razlog, šta te boli kurac, jes tvoje pare ili moje jebote? Da izvinite na izrazu. Tako je. Možda je bila žena, da te vidi kako kupi nove. imamo zato velim, malo je nama lakše, a i sigurnije, znaš. Malo i sigurnije kad to ide preko računa, direkt. Pa možda, ali ti ćeš objaviti, recimo, TikTok skida, ako bilo kakav broj računa staviš, oni skinu to. Onda bi ono svakog... Pozdrav za gospođu Ernu i pozdrav za celu ekipu. Eto, igrom slučaja, ja se poznajem sa ovim gospodinom ovdje na velikom ekranu, dede mi, to je njegova odličica. To je moja ljubav, moja duša i on i njegova supruga. Igrom slučaja, moj brat je isto paraplegičar, tako da sam upućena u te stvari. On i dalje igra košarku iz svojih kolica i imalo je i u časopisu taj odjeljak jedan, ga i Divcu je ruka zadrhtala zato što i Divac igrao iz kolica sa njim košarku. Ja sam naime se par puta postidjela. Zašto? Zato što ovaj čovjek, ljudi, ne zato što ga poznaju, nego je toliko pozitivan da kad je meni bilo, ja očekujem jednu intervenciju na Dedinju što se tiče mog srca, ali ovo srce ga mnogo voli, bez obzira dok se ne popravi isto. Čovjek je meni dao, verujte mi, toliko samopouzdanje i toliko mogu da popričam o njemu i sa njim i sa njegovom suprugom apsolutno o svemu, od najgorih do najboljih stvari. Par puta opet kažem, bilo me sramota kad sam pogledala broj gostiju koji se nalazio u ovakvom jednom lajvu, s obzirom da znam koliko ima gostiju na lajvovima gdje se odigravaju bezvezni mečevi, gdje su ugovoreni i ostalo. Tako da ja sam na jedan način pokušala da popričam sa Mikijem za jedan isto tako humanitarni live gdje sam ga pozvala da prisustvujemo, isto ljudi koji tako organizuju humanitarne live-ove. Na kraju, svi smo mi ovdje veliki skepti po pitanju tih humanitarnih live-ova, ali ja s obzirom da poznajem, smijem da garantujem da ta... A vi? Ne znam. Možda internet. Internet, vjerovatno. Pa da, dešava se da izgubimo konekciju. Ma ne, ti je zakočio, sigurno.
Da. Čest ljubav moja. Evo, pozdrav Edine. Pozdrav Edine. Dok Nataša se ne vrati, dobro nam došao, imaš li nešto ti reći? Ima bi svašta, da kajme, ja poznajem tog čovjeka privatno, poznajemo se, pili smo kafu, znamo se. Njemu treba, znači, ne kapu skinuti do poda, nego je podiš do nebesa. Tako je. Tako. To je moje, ja ovako često kajem, ja sam odrastao u ratu isto koji Mirza, isto smo godište, isto smo skoro prošli. Sve smo pričali, smo nedavno te zanice i onda šta sam ja prošao, mene stidi se i pričat šta je čovjek prošao. Da, da. Znači, mi smo u kontaktu, ja ću pokušati ovdje što bude u mojoj mogućnosti. Kad dođem dole vidjet ćemo se ako Bog da. Da. I ja sam mislio, brate, trenutno sam. Svi šerujte svojim prijateljima, jer ja vjerujem se da će ljudi prepoznati Mirzu i njegovu iskrenost i da će se ljudi ovog puta početi javljati i zvati Mirzu da mu pomognu od srca koliko ko može. E, Erna, imam ja jedan prijedlog, Erna. Izvoli. Kad završimo live, napravit ćemo novi live pa ćemo zvati njegovu ženu, njoj pomoć malo. A Mirza se dovoljno puta našali se, a Sanja pozitivna osoba, totalno je cool lik. Meni je drago. I Mirza, izvinite što se nisam javio ranije, ja prolazim sad ono što ti prolazio sa svojom majkom, ja trenutno sad prolazim. Eto. Ja, sve u redu. Ma ništa nije uvijek. Eto, pa rekao sam vam ja. Da se brniš, brata. Hvala ti puno. Ako što mogu pomoć, tu sam, ako što mogu da uvijek. Sada ću mi ja dovolj da ozdravi jedan. Slušajte njegovu rečenicu, ako nešto mogu da pomognem, pomoći ću. Ne mora. Slušajte šta kaže Mirza. Eto, mislim svaka čast, kapa do poda i veliki respekt. Nataša, ajde ti nama jednu navigaciju odradi. Da, uglavnom su ljudi u automobilima gledali gdje je navigacija i htjeli da iščupaju. Ajde evo za 200 metara skrenite levo, na kružnom toku izlaz 2. Za sve one koji su skrenuli, molim vas, vratite se i javite se prvoj instituciji. Zahvaljujem. Ja sam stvarno mislila da je navigacija prvi put. Moja Nataša. Ja sam mislila. Nataša moja, da ti znaš sad o kakvu si ti mene gabulu stavila, nemaš pojma. Nataša je inače, ona je čitala bajke, imala je svoj neki, ne znam da li je bilo na TikToku ili YouTube kanalu. Da, da, to je moj content. Ja sam pobjegla od svega ovoga i nisam željela ni koins, ni nacionalizam, ni sve ovo. Sklonila sam se u stranu, čitala sam svoje bajke za svoje klince, to je za decu koje su dolazila tu sa roditeljima, roditelji uključe telefon, ja čitam bajke i onda čuju roditelji kako hrču. Deca ne spavaju, ali zato zaspe roditelji. Da. Ovako još nešto, ako mogu... Roditeljska psihoterapija je. Jeste, ako mogu još nešto da dodam, Dense, Keno, izvin, molim te, dok ćeš reći, samo da nešto dodam. Nemojte me pogrešno shvatiti, ako razgovaram, rijetka tema, smijem se, iskrene osmijeh, ja sve što radim sa osmijehom. Ništa nije fake, ništa nije neki osmijeh umjetni, nego jednostavno ja sam takav, to je nešto što mene krasti, što ljudi na meni vole, što sve što radim sa osmijehom i to s iskreni. Ja ne mogu osmijeh glumiti jer nisam rođeni glumac, jefik. Nikad postignu osobu u životu nisam vidio od tebe. Jesam ti to rekao kad smo pili kafu? Jesi, brate, jesi, ceo, jesi. Pa, brate, znači, ne mogu ti opisati, s tobom čovjek da izađe svaki dan sam da se smije, da mu je lijepo. E, moj Edo, nemaš ti pojma, on je rekao konobaru da ti ubaci nešto u kavu, pa si ti to rekao. Pa nije, brate, to je stvarno, Dense, da ti vidiš, ja gledam, ne mogu da vjerujem da čovjek toliko zrači pozitivom, a u takvom stanju, da me površno ne shvatite. Ljudi moji, to treba sažvakat, pa prvo.
Amo znam, je, da, koliko se ovako, koliko se ovako družimo. Svi smo mi od krvi mesa, svi smo mi ovo ono nešto, glumimo, glumatamo. Što kao je Nataša malo prije, sramota me, 20 ljudi, 25 ljudi. Imali smo do 50, imali smo blizu 50 u jednom momentu. Ali neka, ovo je, ljudi će, ja se samo nadam da i bolje je da imamo ovdje 10, 20, 30 ljudi koji su pozitivni, koji će pomoći, nego da imamo na hiljade koji će doći vrijeđaju, ko što je bilo na samom početku, da nas vrijeđaju, pišu loše komentare, da nam našu temu odvedu u drugom smjeru. Ma dobro, razumijem, ali nije valjda da od 10.000 da je samo 20 valja. Tako je. A tako ispada moj jeda. Tako je, to je normalno, to meni, moj mozak to ne može se žvakat, bogam, koliko nas je na ovom TikToku, ba evo je svi. A vidi, vidi jedo kako ja gledam na to, ja gledam to s druge strane, ja gledam to s druge strane, ovoga, tu malobrojnost, po meni doći će samo ljudi koji nešto vrijede. Bravo. Definitivno. Hvala, hvala. Dede mi. Tačno. Dede mi. Dedim, evo mahe, dedim, znači, večera sam se i naježio i preješio, dedim, znači. Ja, hoću samo da kažem, evo vidiš, ljud me pamte, dedim, Dins kaže, Lale mi ovaj kaže, dedim, ali sve su to neke stvari koje ja iskreno kažem, jer da nije tako, ne bi ljudi pamtili, pa rekli, ajde reci jednom, dedim. Da. Tako da, zaista ne znam šta bi vam svima rekao, jeli, tu su ljudi koji meni, onaj, kako se zove, hvala ti puno, onaj, Inko, tu su ljudi koji me znaju lično, koji su mu upoznali, tu su ljudi koji me znaju preko live-a, vjerujte mi, ja sam isti ko live-a, ako nisam i bolji uživo, ovaj, kako se zove, onaj, dede, isti sam i uživo i na live-u iskreno, to zna i Edo. Ona je samo zavolio Keno i tijel nešto da me pita, pa samo ona je neću ustaviti. Da, Keno je inače radi sa mnom u mom timu, on radi sve vrste videa, postavljanje YouTube, znači on je moj support sistem, sve reklame, i vi ako vam treba u budućnosti neka reklama, ako želite svoj YouTube kanal i nešto, Keno vam je na raspolaganju, momak je odličan, ima vremena, želi da radi i vjerujte da puno puta je mene natjerao da ubrzam neki proces što bi ja nekad malo odmorila, ono ima energiju i želi i onda digne i mene na veći nivo tako da ja više radim. Keno moj, izvoli reći šta imaš. Keno, izvolite. Nema ništa, reći sam da mi se pozdravim, ona je prati vas, ovdje snimam trenutno. Aha. Svaka čast mi za... Pičak voda, sve dobro. Dobro. Hvala Keno, ako nemaš ništa novo, evo te, ništa, imamo ovdje mjesto, imamo još nekih ljudi, evo da vidimo ako oni imaju... Dobro Keno, je li imaš dovoljno veliki aparat da stane u kadar? Imam. Ja se zvijam, meni. E, to je biti. Izvolim. Ups. Pogriješila sam... poslala sam nekom invite, da li je neko ušao, poslao mi je bio invite, ne znam da li sam ga primio. Ušao je Edo. Edo. Ušao sam ja. A ušao je Edo, bio još neko. Edo. Da se izvinim što sam nako iskočio, žena me zove Dine Ponju, završila se smjenom, pa Mirza, čućemo se, hvala na prijemu. Nema na čemu, hvala tebe, brate moj, pozdravi suprugu puno, čujemo se ako Boga išli. Prije nego što završimo, ja... Edo, svako dobro, Edo. Još jedan put, da najavimo, znači Mirza Alihodžić, broj telefona, Mirza ponovi ti. 061-082-956. Nemoj ti da me nekoncentrije. Dedim, šta mi to radiš? Evo, ja vam stojim na raspolaganju za svaku vrstu pomoći, ne samo pomoć u smislu novčane pomoći, ako vam ikada išta bude trebalo, Mirza zna gde sam, zna moj broj, imate ono što se mene tiče, svaku vrstu pomoći, voljna sam da pomognem, s obzirom da sad ne radim, trenutno sam na bolovanju i imat ću dovoljno vremena, pa ako nešto možemo da uradimo više po pitanju nekih većih promocija u smislu tog da se pročuje dalje i više kroz ovaj TikTok, jer stvarno, kažem, bilo me sramota kad sam vidjela broj ljudi u ovakvom live-u, a koliki je broj ljudi kod
nekih naših većih Kroatosa, Djelila i ostalih. Licemjera, licemjera. Joj, Nataša, pa meni je ovo pokazatelj, izvini, Erna, meni je ovo pokazatelj samo s kojim ljudima se više ne treba družiti po TikToku. Bravo. Pazi, kad ti dođeš kod ljudi, kod 50 ljudi, joj, nema problema, ovako, onako, Miki, nažalost, ima naših zajedničkih poznanika. Nema problema, ovako, onako, znaš, i onda kad ja razglasim, doću i vidio sam večeras ko je bio i ko je obećao doći, pa nije bio. Da. Znaš, i onaj ko meni obeća, kaže, mulja, taj od mene lagano, bye bye. Da, e pa to je. Znaš to. Mene kakav sam. U ovakvim situacijama vidimo ko nam je prijatelj i ko je onako samo mulja. Blato, vodu, nije šta. I tako. Ljudi, ja bi da završim, uskoro da završim ovu emisiju, ali želim da najavim još jednu važnu informaciju gdje možemo večeras da se zabavimo. A ja sam sponzor u emisiji Mikrofon je vaš, pokaži šta znaš. Znači, ide treći krug pjevača amatera kod Ermina Meškovića na profilu. Ja sam jedna od promotera, od donatora, sponzora za tu emisiju. Imamo još treći krug, polufinale i finale. Pa dođite ako želite da se družimo, da vidimo malo... E, nije problem, ja i Miki ti možemo poslužiti kod čombe za rastira traju na Fajrovcu. Može i to, može i to. Mi ćemo na kraju pjevati odjavru u špicu. Hvala. Ja ću voditi program. Ništa, evo ja još jednom da se zahvalim svima koji su bili tu. Hvala vam puno, hvala što ste zaslušali moju priču. Još jednom samo da se zahvalim, ne znam iskreno što drugo da kažem, još sam jedno veliko hvala. Da mogu ustati, da se naklonim, naklonio bi se, pa vam se naklanjam kao samuraj ovako. Ja vam želim svako dobro, Erna, hvala tebi, Denise, Nataša, Juka, svi vi dole u komentarima, hvala vam najljepša od srca. Vidit ćemo se opet drugom prilikom, a ako Bog da, vidit ćemo se i vozajući se sa biciklom. Ako Bog da, potraje nešto dugo, da to bude što pre. Evo samo Juka ima nešto i htio reći, Juka, samo na brzinu prije nego što odjavimo emisiju. Da, pozdravim Mikija, našeg velikog prijatelja koji ga znaju i ne znaju, znači to je Ljudina veliki, ja ga znam. Evo ako, Erna, kažeš da snimaš ovaj program da ide, ja imam program plaćen koji sam kupio, program sada što pričamo ide uživo na Facebook i na YouTube i još jedan program. Znači, možemo odmah direkt, da bez snimanja, bez cenzure, bez ničega, direkt da ide na YouTube. Aha. Ako želite, to može. Okay. Mogu da spojim. Ja se o tome dogovoriti, tu ćemo se juša, ja sam uvijek naravno za svaku vrstu saradnje, ti i ja se možemo čuti posle emisije ili neki drugi dan, mi se često srećemo kod naših prijatelja u njihovim live-ovima, tako da ćemo se ti i ja dogovoriti o tome. Ja imam, iduće se svaki petak znati, u 8 sati ide emisija Moja životna priča, sljedeće sedmice će biti neka nova priča, ne znamo da li će biti ovako tužna ili neka pozitivna priča, uglavnom dođite da se družimo i pomozimo ljudima kojima je pomoć potrebna. Hvala svima. Da, Erna, da ti kažem. Čujemo se, vidimo se. Ne samo ovaj program, znači da može svak, ja mogu promijenim, samo stavim tvoj YouTube, bilo od koga. Znači, bilo od koga, ja stavim, neko želi da ide na YouTube ili Facebook, nego da mi svoj samo kanal, ja ubacim u program i direkt ide sa TikToka na YouTube, znači bez ikakve cenzure. Bravo. Ljudi, ja vas još jednom pozdravljam, hvala vam najljepša, Erna, hvala ti puno. Hvala vam. Mi smo na vezi, Nataša, Dinice, hvala ti puno, evo, Elma, nešto mi ne osjeća se baš najbolji. Afitna, imate pozdrave, mi se uglavnom čujemo. Hvala. Pozdrav Jelmicu puno. Hoću, hvala ti puno, vidim.